Poštovani narodni poslanici, poštovani članovi Vlade Republike Srbije, Vaše Ekselencije, poštovane dame i gospodo, otvaram 20. posebnu sednicu Narodne skupštine Republike Srbije u 11. sazivu. Ovu posebnu sednicu sazvala sam da bi se Narodnoj skupštini obratio predsednik Republike Slovenije, Njegova Ekselencija, gospodin Borut Pahor. Čast mi je da u ime Narodne skupštine u svoje lično ime pozdravim Njegovu Ekselenciju, gospodina Boruta Pahora. Pored njega, pozdravim i ostale uvažene članove delegacije Republike Slovenije, članove Vlade Republike Srbije, kao i predstavnike diplomatskog kora u Republici Srbiji koji prisustuju današnjoj posebnoj sednici. Sada molim predsednika Republike Slovenije, Njegovu Ekselenciju, gospodina Boruta Pahora, da nam se obrati. Izvolite, predsedniče. Poštovana gospođo predsednice, poštovani poslanici Narodne skupštine Srbije, ekscelencije, dragi prijatelji. Pre 10 godina, 2009. godine, nakon dugog vremena pogoršanih odnosa između Slovenije i Srbije, bio sam kao prvi slovenački predsednik vlade na zvaničnoj poseti u Beogradu u Srbiji. I tada su me primili predsednik vlade Mirko Cvetković i predsednik države Boris Tadić. Sa tom posetom i sa razgovorima 2009. otvorili smo novo poglavlje u odnosima među dve države i dva naroda. Iako je pre toga i posle toga te naše odnose opterećivao različit odnos prema kosovskom pitanju, od tada nadalje sve druge izazove uspeli smo da okrenemo u korist naših interesa. Pre 5 godina, 2014. godine, kao prvi predsednik Republike Slovenije, zvanično sam posetio Srbiju. Moj tadašnji domaćin bio je predsednik Tomislav Nikolić, a primio me i predsednik tadašnje vlade Aleksandar Vučić. Svestrana saradnja između dva naroda i dve države tada pre 5 godina bila je u punom zamahu. Slovenija je baš tih dana nesebično pomagala Srbije koje su pogodile velike poplave. Bila je to tada ilustracija iskrenog prijateljstva između Slovenaca i Srba, između dve države, Republike Slovenije i Republike Srbije. Naravno, u tih 10 godina bili su brojne posete vaših predsednika vlada i država Sloveniji. U zaista lepom sećanju ostala mi je posljednja poseta predsednika Nikoliša, sa kojim smo zajedno otvorili klupu mira i prijateljstva u parku Tivoli u Ljubljani i otvorili smo spomenik Mihajlu Pupinu na Bledu. Sa vašim predsednikom bili smo pre 2 dana, dakle u subotu, počasni pokrovitelji svečanje večerne molitve u pravoslavnoj crkvi u Mariboru i svečane akademije u Slovenačkom narodnom pozorištu povodom 800 godina samostalnosti Srpske pravoslavne crkve i 600 godina rođenja Celjske grofice Katarine Branković, koja je bila prva pravoslavka u Sloveniji. Dragi prijatelji, Slovenija i Srbija u tom
periodu od normalizovanja diplomatskih odnosa ne samo da su uredile bilateralna pitanja, već su se pobrinule za rascvat privredne saradnje, kulturne razmene i ono što se meni čini najvažnije da ovde kažem pred predstavnicima srpskog naroda, mi smo se pobrinuli za zaista povezivanje, učvršćivanje ljudskih simpatija i naklonosti između dva naroda i država. Poštovana gospođo predsednice, visoki skup, Slovenija je od samog početka uređivanja bilateralnih pitanja aktivno zagovarala i podsticala približavanje i ulazak Srbije u Evropsku uniju. Svo to vreme i tada i danas ocenjujemo da bi ulazak Srbije u Evropsku uniju bio u obostranom interesu i Srbije i Evropske unije. I da bi to mnogo pridonelo političkoj i privrednoj stabilnosti ovog dela Evrope. Poverenje i prijateljstvo tih godina se razvilo do te mere da zajedno učestvujemo na nivou predsjednika država u okviru procesa Brdo-Brioni, a na nivou predsjednika vlada u berlinskom procesu koji predstavlja ekonomski okvir procesa Brdo-Brioni, ali učestvuju i najvažnije evropske države kao što su Nemačka, Britanija, Francuska. Taj proces Brdo-Brioni, iako nije formalan, ali je na najvišem nivou između predstavnika država u regionu, ima više karakteristika. Sledeći sastanak na vrhu biće početkom maja u Tirani. Kao prvo, taj proces čuva i jača elementarno lično poverenje među vođama i izražava političku volju za elementarno poverenje i saradnju između naroda i država učesnica. I kao što sam već rekao, taj proces je osnova za berlinski proces koji je posvećen u prvom redu ekonomskoj saradnji i u taj proces direktno uključuje i najvažnije evropske države. A treće, u tom procesu učestvuju visoki predstavnici trećih država i Evropske unije i predstavlja priliku za periodičnu razmenu ocena o evropskom procesu širenja. A to je neki pokusni kamen, lakmus papir, gde možemo da osetimo i da ocenimo atmosferu u regiji. Gospođo predsednice, da li smem da zahvalim ovde i Srbiji i srpskom predsedniku što učestvuju u ovom procesu? Poštovani prijatelji, već na sastanku na vrhu ovog procesa Brdo-Brioni u Sarajevu 2016. ocenio sam da bi moglo da se desi da će se Evropska unija sledećih godina više baviti sama sobom nego širenjem. Ali u suštini ne bavi se ni toliko sama sobom koliko bih ja to želeo, već se države članice Evropske unije mnogo više bave sobom, a manje se bave zajedničkom Evropskom unijom. I to sasvim sigurno stvara takve prilike da i u sledećim godinama, prema mojoj oceni, ne možemo da očekujemo neku veliku ili nadprosečnu političku volju za proširenjem Evropske unije. Zbog toga sam na tom susretu u Sarajevu, ali i na svim susretima od tada, ponovio ono što želim ovde, gospođo predsednice, da posebno naglasim ovde pred srpskim parlamentom. Upravo zbog toga, moji dragi srpski prijatelji, upravo zbog toga, jer bi moglo doći do usporavanja dinamika pregovora država Zapadnog Balkana sa Evropskom komisijom o članstvu, upravo zbog toga je toliko važno da svi narodi, sve države u ovom regionu, ali i one koji smo na njezinom rubu, da sarađujemo bezuslovno, da rešavamo sva otvorena pitanja, da
održavamo i jačamo poverenje među nama i međusobno poštovanje, bez obzira što među nama postoje tolike razlike, odnosno upravo zbog toga jer one postoje. Naša politička uloga i naša odgovornost su nenadoknadive. Umesto nas to ne može da uradi nitko drugi, pa čak ako je i svetska velesila. A mi sa svojim znanjem, sa svojim iskustvima, gorkim iskustvima, ali i sa vrlo plemenitima, sa svojom odgovornošću prema svim našim ljudima, našoj deci, svoj našoj deci, mi možemo da uradimo odlučujuće korake zato da strpljivo i tražimo korisna i održiva rešenja da se sačuva mir u regionu. I Zapadni Balkan, kao što je i to međunarodna zajednica, nalazi se na nekom raskršću, a stvari otežavaju manja predvidljivost i povećani bezbednosni rizici u međunarodnoj zajednici. Ali unatoč tome ili upravo zbog toga, mi moramo da uradimo sve za mirno rešavanje svih konflikata. Nema istorijske nužnosti, kao što neki kažu, da se Zapadni Balkan u zamršenim situacijama uvek uđe u neki konflikt. Može da uđe, ali to nije nužno. Ali ako bi se protiv naše volje to dogodilo, da se ponovo taj deo Evrope uplete u neki konflikt, moramo svi da znamo da bi to bila potpuna bura, perfect storm, a to ne želi nitko od nas. Svi mi sebi, našim ljudima, našoj deci želimo mirnu i sigurnu budućnost. Poštovana gospođo predsjednice Visoke skupe, naravno Slovenija podržava Srbiju na putu u Evropsku uniju. I bez obzira na moju ocenu o usporavanju dinamike proširenja, Slovenija će uvek upozoravati na značaj uključivanja Srbije u Evropsku uniju. Srbiji želim veliko uspeha na tom putu, može očekivati da ima u Sloveniji i prijatelja i saveznika. Iz slovenačkog iskustva ili iz ličnog iskustva znam da na tom putu mnogo ovisi od nacionalnog, domaćeg, društvenog konsensusa. Kako brzo i uspešno se domaće zakonodavstvo prilagođava evropskom pravnom poretku, a mnogo puta je teško ubediti domaću javnost da se mora nešto uraditi, iako nema možda odmah nagrade što se tiče brzine pregovora. Pre toga sam podsjetio predsjednicu da sam ja vodio slovenački parlament kad se Slovenija u finalnoj fazi uključivala u Evropsku uniju. Dragi prijatelji, Slovenija razume pravo Srbije da suvereno izabere svoju bezbednosnu politiku. I u tom smislu mi poštujemo da je vaš prioritet saradnja sa Ruskom Federacijom, ali je jasno da će brže doći do završetka pregovora Srbije sa Evropskom unijom ako će biti dobro uređeni odnosi između Evropske unije i Brisela, odnosno Ruske Federacije. Dozvolite mi da kažem kao vaš prijatelj, da kažem da Slovenija podržava sva nastojanja zvaničnog Beograda i Prištine da zaključuju sporazume koje uređuju međusobno odnose, ali da obe strane moraju da poštuju ovakve potpisane sporazume. Što se tiče nekih zamisli za uređenje najosjetljivijih bilateralnih pitanja, Slovenija naglašava elementarni uslov.
pregovori moraju da teku mirnim putem, bez pretnje ili upotrebe sile, a rezultat mora da bude mirna primena dogovora bez kolateralnih bezbednosnih posledica u regionu. Mnogi državnici mi pitaju je li to moguće, a ja mislim da jeste. Ako imamo dovoljno mudrosti, znanja i naravno ako smo jednostavno, imamo ogromnu sklonost mirnom rešavanju sporova. Slovenci i Srbi se uzajemno poštuju i imaju jednu naklonost jedni prema drugima. Slovenija i Srbija su prijateljske države, produbljuju i razvijaju svestrane odnose. Slovenija i Srbija jedna drugoj pomažu i pružaju podršku. Obe države vide u Evropskoj uniji prostor pomirenja, mira, bezbednosti i blagostanja. Slovenija i Srbiju imaju različite bezbednosne politike, ali tu razliku uzajamno poštuju i smatraju da ta razlika ne smeta razvoju svih drugih mogućnosti. I jedna i druga, i Slovenija i Srbija, osjećaju obvezu da urede sva bilateralna i multilateralna pitanja država u jugoistočnoj Evropi. Naravno, što se tiče nekih pitanja, imamo različita stanovišta, ali ti pogledi nisu nepremostivi, nisu toliko različiti da bi zaista smetali ili ometali razvoj odličnih političkih i privrednih odnosa. Dragi srpski prijatelji, bila mi je to danas velika čast što sam mogao da vam se obratim sa ovog mesta. Nastojaću da Slovenci i Srbi ojačaju svoj odnos naklonosti. Učinit ću ono što je u mojoj moći, da Srbija i Slovenija uzorno svestrano sarađuju u korist njihovih naroda, državljanki i državljana, cele regije, Europe, evropskog i svetskog mira i blagostanja. Hvala za vašu pažnju i čast koju ste mi ukazali. Neka živi slovenačko-srpsko prijateljstvo. Hvala. Zahvaljujem predsedniku Republike Slovenije, gospodinu Borutu Pahoru, na njegovom obraćanju i ujedno zaključujem 20. posebnu sednicu Narodne skupštine Republike Srbije u 11. sazivu. Hvala vam.